Branka Šaula i Alen Bajrović na sceni, Branka iz Banja Luke, Alen iz Sarajeva. Metak sa posvetom Lepa Brena, prva pesma. Branka u timu Đorđa Davida. Dajte mi kartu jednosmernu, u pravcu tuge, prva na spisku sam putnika ja, mesto do prozora. Sa sobom ništa ne odnosim, godine krivnje, kovere bola bi tu da ostavim, pod izgubljene stvari. Bio si moja bolest i lek, neizlečivo lep, još u srcu si mom, metak sa posvetom, a ljudi kažu te boli, tu seci, daj da te s duše skinem, da srce poda, nikad ne lepi, kad boli, volim, kad ginem, ginem. Hvala Branka, bila je to njena prva pesma, nema glasova kao što možete vidjeti. A sada Alen Bajrović iz Sarajeva. Ti si me čekala, prva pesma Predrag Živković Sozovac. Alen je u timu kod Cesara Žnatović. Ovde Alemov. Brat. Brat. Stariji brat. Stariji. Je te sluša Alen? Ma, Alen je perfektan ovak. Dobro, si mu ti autoritet? Pa, jesam. Yes. Dobro, ajde ga čujemo kako ispredi to. Oprosti što sam tvoju ljubav krao, oprosti što ti ljubav nisam dao, a ti si samo pravu ljubav htela, jer si me volela. Bila si žena koja zna da voli, i kada plače i kad suza boli. Bila si žena koja zna da čeka voljenog čoveka. A ja sam negde rujno vino pio, a ja sam negde s drugom srećan bio. A ti, a ti, ti si me čekala. A ja sam negde rujno vino pio, a ja sam negde s drugom srećan bio. A ti, a ti, ti si me čekala. Neobično mi nekako ovako sa koji ovo. Pa ovo je malo sada, ovo kako se... Ne, naučio sam mu nekako drugačije. Da, sportsko malo više. Ovo da. Malo je više onako kao sad. Yes, i za stariju publiku, a? A ja sam negde rujno vino pio, a ja sam negde s drugom srećan bio, a ti... A ti, ti si me čekala. A ja sam negde rujno vino pio, a ja sam negde s drugom srećan bio. A ti, a ti, ti si me čekala. Bravo, hvala, Aleme! Hvala, Aleme! Za sada glasova nema, kao što možete vidjeti. E sad ponovo Branka Šaulić, Banja Luki. Ne tiče me se, tako zove pesma Magazin je u pitanju. CC ima dopunske savete za svog kandidata. Branka ulazi u drugu pesmu, traži glasove. Velika mi napetost, verujte mi. Evo, ovaj grad, ovaj grad, ovaj grad, male se mene i mislim evo. I najbolje da, najbolje da, najbolje da odem od tebe. Ja branila sam sve,
pretežak program. Ja gradila sam hrad i molila za nas, jučer i danas. Evo ti sad, neka te boli, evo ti sad, dođi moli, ne tiče me se, ne tiče me se. Neću da za mene umreš, neću da me razumiješ, ja živim za to, ja živim za to. Da se sjetiš svaki dan što si mi učinio. Ne tiče me se, ne tiče me se. Neću da za mene umreš, neću da me razumiješ, ja živim za to, ja živim za to. Da se sjetiš svaki dan što si mi učinio. Davi, visina kruga, zahtevna, pa sad je ušao strah, jer su ostalo samo još dva koraka, ali žiri ima želju da da glasove, ali po reakcijama je to za sad nešto onako. Dobro, Alen Bajrović, druga pesma, Ti meni lažeš sve, Duško Kuliš. U moju ljubav ne mogu draga više da vjerujem, jer tvoja ruka negdje daleko drugoga miluje. Jer tvoja ruka negdje daleko drugoga miluje. Ti meni lažeš sve i sve zaboravljaš, drugome daješ sve. Treme. Pa, iskreno, ovaj... Nešto, a? Nešto, na probije. Ja, njima je frka, da oni su sad svesni da su tu tako blizu cilja. Ti meni lažeš sve i sve zaboravljaš, drugome daješ sve. Za dvojku. Pa hajmo zajedno, 3, da brojimo. 1, 3, 2. Samo da vidimo do koje cifre. Do kog broja. Da li je to sve? Nije valjda. 4, 3. Da kažem da je to to. 4, 3 za dvojku. 4, 3 za dvojku. Dakle, Alen Bajrović iz Sarajeva ide u baraž. To je dobra vest. Dobro veče. Da kažemo da i Branka Šaula ide u baraž, rekli smo da od onog prošlog kola već sa tri glasa ide se u baraž. Branka Šaula, Banja Luka, baraž također, s glasom manje, to mnogo ne menja, prema tome predstavit ćete se ponovo. Dobro, da čujem prvo, evo da čujem Anu Bekutu. Bolj, ne znam što... Ništa me ne pitaj. Da ne pitaš. Dobro. Ništa me ne pitaj. Ovo nije bilo ni za drugi krug, majke mi moje. Izvadila sam, napravila sam baraž. Najprej nisam htjela da glasam, kad sam vidjela da nema dovoljno glasova. Izvinjavam se zbog ove minđuše. Loše, ljudi. Ti kao da nemaš snage. Ko je ti? Devojka broj jedan. Branka, izvini, molim te. Branka, kao da nisi imala snage, toliko si utanjila obe pesme. I prvu i drugu. I svi su se sapleli na metak sa posvetom. Ne znam zašto ste ga uopšte birali da se peva.
Zašto? Na tu pesmu za 10 godina niko nije prošao. Niko nije prošao na tu pesmu, niti je ko pokrao kako treba. Zato što ima dve različite atmosfere u pesmu. Strofa i refren su totalno dve atmosfere. Ta pesma je najnezgodnija za takvu čuvu. Čekala sam kod, da šta će se da se desi u pesmi magazina, ni tu se ništa nije desilo. Onda, Alen Bajrović, ti si me čekala, menjao melodiju. U tvoju ljubav ne mogu, draga, više da vjerujem. Uopšte, to nije ta melodija, mili. Refren, ti meni lažeš sve. Isto si menjao melodiju. Melodijski nisi... Samo taj prvi red, taj prvi red. E, prvi red, ta. A prvi red, u tvoju ljubav... Bez energije. Kako? Ajde, opevaj prvi red, samo početak. U tvoju ljubav ne mogu, draga. Čekaj, čekaj. U tvoju ljubav ne mogu, draga, više da... Nije više da... Više da vjerujem. To je ta melodija. Kako, Popović, molim te? Pa to je toliko... Više da vjerujem. To je melodija. Više da... Tako, to je melodija. I to zovče... Ali generalno je dobro otpeo tu pesmu, Ana, nemoj da... Mislim, sem tog dela, brate, odvalio je ljudski. Nije to tema. Ma i dalje je njegova boja glasa... Pobednička. Ono što... U ovom smislu. On nije prevazišao izborom pesama. Tako je. Nije, ni jednom. Evo. Dobro. Mogu ja. Može, Snežana, izvoli. Kandidatkinja broj 1. Prvu pesmu si promašila. Druga pesma, cijela falš. Da li je trema, šta je? Ono što je savršeno, to je da prelepo izgledaš i da si preslatka. Međutim, ako pričamo o pevanju, to stvarno nije bilo dobro. Obzirom da ja znam da si ti to da, čula. Tako obzirom, si razičam, da. Obzirom da, nemoj, budi... Imaj samopouzdanje, budi ovaj, saberi se za baraž, da. Ja ti želim sve najbolje svakako, ali ovo stvarno nije bilo. Jer, pazi, vrlo je sramotno da u ovom krugu mi ne dajemo glas. Jer ovo je pred kraj, trebalo bi svi da pucam. Dobro, drugog kandidata, Snežem. Drugi kandidat, tvoja boja je fantastična, nisi otpevao ni jednu ni drugu pesmu tačno. Preagresivno pevanje, ja mislim da bi ti morao time da se pozabaviš i tvoj mentor. Preagresivno pevanje, sve vreme je atak neki, napadanje i a onda još menjanje takve. Melodija, a pesma ono koja treba da ide tozina lepo da pliva i tako dalje. Želim ti svu sreću u baražu, ali pokušaj sad. Dobro. U tvoju ljubav. Šta, neće on to sada zapamti. Više da veruje. To mora da budu, to moraju da budu tačni tonovi. Toliko. Viki. Branka. Meni je sve bilo super. Ja tiko. Znam da je ovaj... Miliju Čuć, da ne pukne po tebi sad. Ajde, molim. Ja znam tvoju boljku. Ti budeš super i onda kad izađeš ovde odjednom da si se nešto desi s tobom. To u prethodna dva kruga, ako se ne varam, nije bilo. Nije hvala bilo. Bogu i bila tako si super. Da, da, slažem. A sada se opet desilo. I ja sam to prepoznala odmah kako si krenula. Realno, nisam mislila da ti dam glas. Kad sam videla da ima samo jedan, ko je bio dao, Mili, ti? Neko je dao jedan, da, Mili. Onda je meni bilo stvarno žao, jer to ja i gotovim i dragacima i bila si kod mene i znam kako si se popravila u prethodna dva kruga. Ja sam ti dala brže bolje glas za spas. Eto, sva sreća da je Jana dala, pa smo uspeli da te spasimo. Da pređem na drugoga. Aleme. Ti meni lažeš sve, pesma koju ja dugo, dugo nisam ovde čula da je neko pevao. Meni se dopao generalno tvoj izbor večeras i meni je to bilo jako lepo. Dobro. Jasno i glasno. Da čujem šta kaže Mili. Hvala, Mili. Stvarno, ovo je bilo pred ispadanjem oba kandidata. Radi toga što ja kad sam vidio da nema odavde ništa, imali ste 2-1 glas. Ja sam dao i onda je Ana reagovala i došli smo do 4-3. Braka, za tebe sam dao... Tebi sam dao glas, pevanje stvarno bilo loše, ali dao sam radi toga što radim sa tvojim stilistom sad na Zorani, na novoj pesmi i novom spotu. Boris, koji je fantastičan, bilo bi dobro da ga spomeneš. Pa sjajan je, sve to sjajno, ali pevanje... Ja sam zbog toga dao, jer stvarno je djelo... Smeju ti se što si dao glas zbog stilista. Pa, znaš kako, kad nemaš za šta, hvataš se za šta imaš, brate. Stilista, harizma, ovo ono, tako je. I nisam htio da ispadne. Ni ti, ni Alem. Ali ne tako? Da, tako. Deli, ja sam ti pre tri kruga rekao tačno šta ti moraš da radiš.
Znači, ti moraš da postigneš dinamiku sa tom krupnom tvojom predivnom farbom. Ti moraš da dobiješ dinamiku. Jer sve ostalo deluje smešno. Ti toko i od Ozavca pesmu i ovu drugu, ti non stop si sa svojim glasom na maksimum i misliš da će se to ljudima svideti. Neće, tvoj glas ne treba da se gura, on treba da se obuzda da bi ti dobio više nekih laga, više emocija u svom glasu. Dobro, Maro, izvoli. Završio mi li, jes? U svemu ovome meni nije žao vas. Ja moram da budem stvarno iskrena i brutalna ko što obično. Meni žao vaših mentora. Meni žao njih, zato što to koliko oni izgaraju, trude se, padaju u fraz, pogotovo Đorđe za tebe, Branka, pogotovo Ceca za tebe, Aleme. I onda vi dođete i pojavite se kao da je ovo treći krug, a ne borba za top 24. Eto, meni je toga najžalije, iskreno, vas mi nije žao. Vi birate svoj put, vi se borite, vi, sve do vas na kraju. Tako da vas mi nije žao. Da li vam je mesto u polufinalu ili ne, neka o tome sudi Saša Popović. Da sam mogla da dam prednost i da je bila bilo koja vrsta preglasavanja u ovom duelu, ja bi laganu prednost dala kandidatu broj 2. Dobro, da čujem Đoleta. Jako loš osjećaj, Branka, ali baš jako loš osjećaj. Izvini. Ne, evo dajem Đorić. Izvini, Boske. Pa nema veze, Popović. Kaži sve. Pa, aj ti pola sata. Mislim, svi su rekli, a nisu rekli pravu stvar. Kaži, Boske, molim te, zato što oba gledalca čekaju da ti kažeš. Oba gledalca? Pa da. Rokej. Sa Šaulom se desila jedna stvar kad se lijepo ti krene, pa ide lijepo, pa 6 glasova, pa se onda pretegne u programu. I preceniš i sebe, i svoje mogućnosti, i svoju intonaciju, i sve ono što čini muziku. Prema tome, to je moj osjećaj. A za Bajrovića, potpuno pogrešan, prva pjesma, pogrešan izbor, a drugo, učenje tačnih melodija, odnosno melodije se uče na ključnim mjestima, moraju biti pogođeni tonovi, ti si svako ključno mjesto promašio. Eto. A sve između je bilo u redu. I kad treba da ga ubodeš, ono, sklizne. Odnosno, pogrešno naučeno. Nisi imao vremena ovo što je Snežana otpevala da naučiš. Nego si rekao, ma što je ovo, 3 tona. E, 3 tona gadno raspoređena, kako ti te sad zabiberčilo. Izvinjavam se, izvolite. Hvala, lepo. Može, Đole. Kratko i efektno. Jako loš osjećaj. Ja probu radim tako što su svi kandidati prisutni. Ja imam neki svoj tajni moment koji se zove Tatjana Stojković. Ona je profesor na Fakultetu muzičkih umetnosti i to je isključivo kad je vokal u pitanju. I dosta se radilo sa tobom i to je taj pomak bio. I onda doživim sljedeću stvar, da danas na tonskoj probi ona kaže, ja se tresem od treme i kreće ovako. I tu ja nemam nikakvu moć. Ako si ti sašila prethodna 3 kruga kako treba, ti znaš o čemu govorim. I onda doživim da dođe Popović da mi kaže, pa da li si ti normalno da je daš metak sa posvetom? Kako ja Popoviću, kako da ga spakujem u džep, da dođe na probu, da te čuje kako si to pevala svih 6 puta koliko sam imao te krugove gde smo prolazili. Kako ja sad njemu da objasnim da si ti to pevala? Pa nisam lud da te pustim ni drugu, kamoli prvu pesmu. Jer sam smatrao da je to bomba, da je to iznenađenje. Međutim, ti si ovde jedino iznenadila mene. Šta da radim? Ja ti želim da se sastaviš koliko možeš u baražu. Dobro, Ceco. Hvala, hoću. Samo pričajte o vašem kandidatu, molim vas. Što se Alema tiče, jeste to što su skrenuli pažnju da je pogrešno melodijski, to nije radio na probi, jer ja bih to čula, nisam gluva, niti on glu. Verovatno je nekako... On je tako naučio, evo, ja sam kad sam mu rekao, ne znam. Ali niti je to bilo hrđavo, niti je to bilo za toliko negativno komentarisanje. Važna je, stalno pričamo između sebe i neka pogreši pevač, važna je ta energija i kakav utisak ostavlja na bini. Nisu svi profesionalci muzički koji čuju svi te sitnice koje mi čujemo.
običan narod samo gleda emociju, osjeća emociju i osjeća energiju. Kakav je vama bio Bajrović? Odličan! E, ovo je najmerodavnije. Kako publika reaguje? Da li je, ja nisam prekidala Bosana s tebe, čutala sam sve vreme. Ja sam viko odličan. Ne, ali ja sam čutala. Pa što si čutala? Govorio, da li ja sam očekivao da ti nešto lijepo kažeš. Evo vidi ga. Pa dobro, ajde, u redu, molim te. Rekao je da svi kratki budemo. Hoću da završim misao. Ajde. Hoću da kažem, poenta jeste da pevač kad izađe na binu i mi kao surovi profesionalci grešimo i falširamo i zaboravljamo tekst na velikim koncertima. Da se ne lažemo. Slagaće onaj ko kaže da se ne dešava. Meni se dešava. Pa mi publika ne kida glavu zbog toga. Normalno. Mislim da ste bili oštri u ovom krugu, jako oštri, ali to je vaše pravo, imate pravo, neću ja sudim nikome. Što se mene tiče, ako Bog da ti prođeš u baražu i da mi idemo u nove pobede. Srećno, srećno duša. Dobro, samo moment, izvini. Može li replika? Izvini, Boske, samo ovaj... Kakva replika? Moram ovaj prevent point da kažem... Još jednom, koji dodeljuje, ova firma dodeljuje pobedniku Zvezde Granda novu Opel Corsa u vrednosti od 15.000 eura. Oho. To, a što se tiče ovih dvoje kandidata, samo se vi skoncentrišite u baražu i vidjet ćemo šta će da bude. I ne boj. Sve ste čuli, nemojte da budete tako negativni. Ima još nade, baraž je tu. Prema tome, potrudite se da ne propustite ovu šansu i da se nađete u polufinalu. Hvala i jednom i drugom. Nastavljamo s pozitivom, jer kako bismo mi to drugačije radili u Zvezdama Granda. Dakle, nastavljamo sa muzikom, sa takmičenjem, jer mi i dalje biramo Zvezdu Granda za ovu novu sezonu.